Pirotski vodovod uskoro dobija solarnu elektranu. Snaga postrojenja biće 150 kW. Ona će biti na mjestu sadašnje crpne stanice Berilovac, tamo imamo prostora za tako nešto. I pokazalo se da to što smo uradili projektnu dokumentaciju i to što imamo građevinsku dozvolu bilo je presudno. Grad Pirot je u ime ili za potrebe vodovoda konkurisao kod Ministarstva rudarstva i energetike i mi smo na tom konkursu dobili 13 miliona i 700.000 dinara za izgradnju solarne elektrane. Preostali deo će pokriti vodovod i grad, kako god se budemo dogovorili, nekih 7 miliona dinara. Znači, očekujemo za tih 20-21 milion dinara da imamo veoma brzo solarnu elektranu. Sledi tender za izvođača radova, a ovim postrojenjem u vodovodu očekuju smanjenje potrošnje struje i za oko 50%. U Berilovcu će biti prvo solarno postrojenje ovog preduzeća, a već se počinje sa izradom projektne dokumentacije za elektranu kod Kavaka, dodaje Nikolić. Vodovod nastavlja i sa drugim investicijama. Ekipe su ovih dana u Kosmajskoj ulici, potom će se raditi i sokak u ulici Kapetana Karanovića, ali i duža relacija u Velikom Suvodolu. Tu nije kraj svim ovim aktivnostima, ja sam samo rekao ono što će se dešavati sigurno u narednih mjesec dana. Ukoliko vremenske prilike dozvole, imamo još nekih aktivnosti, recimo u selu Sopot već 2 godine planiramo zamenu vodovodne mreže, zbog ovih obaveza nismo stigli, ima neki jedan plan, već par godina to planiramo da se uradi povezivanje Poljske Ržane i sela na kružnom toku sa gradskim vodovorom u slučaju nekih avarija ili nekih problema. U selima na kružnom putu za narednu godinu u planu je izgradnja kanalizacione mreže, navodi Nikolić. Dodaje, u poslednjih 15 godina na teritoriji Pirota zamenjeno je više od 60 km vodovodne mreže, oko 40 u gradu i 21 km u selima.